Sabo 10 komada. Klać je tražio 17. Darinka ekonomat, ona hoće 13. 17, 13, 7. Znači, a ovaj iz nabavke Miroslav. Miroslav hoće 150. Pička i materina iz nabavke. Portir Miloš 11 komada. Znači, to je ukupno... se podignula raja, podigo je cimela šolaja, podigo je protiv izdajica. Nekulturnih i neobrazovanih grubijana. I da li možete verujete? Znači, ja u tom momentu smirujem situaciju, znate da nisam napadan nikako, i kažem, ajde, kao, okej, pomirit ćemo se mi, vam tamo, neki debeli uzo četku, umočio onu belu masu. I opa na mene! Jebote, sunce, da je on tebe bijelo maso. Ja, znači, ovako ne mogu da verujem. Ja se pomerim i bam, kao što ste mi rekli u Plexus. Bam, samo. Svi da Dragane, a? Ali, pazite, nije to ništa. Ja sad stojim, sve govorim, ajde, znaš, nema potrebe sad da se tučamo kao šta vam je. Kad jedan debeli, drugi neki, sa leđa i uvati me ovde i ovako mi podigao. Ja mu stavio, i uvatio ga. Čekaj, šta je ti? Pa vidiš da je dobro, što se brineš ti toliko? Dobro sam. Vidiš da je malom dobro, da je... Nije me ništa, jer sam ga odmah, razumete, Ajde, pričaš šta je dalje bilo? Pa ništa, samo sam ga ovde u paraliza i on je onako, klecno. I? Imali su oni sreće. Zašto je naišla patrola i onda smo se svi kao, nije ništa, ali neverovatno. Ja ne mogu, evo, Dragane, vi meni objasnite, šta je sa ovim narodom? Zašto za svaku glupost ovde može da se nastrada? Pa nije li tako, Đoko, ili nije? Šta? I oni su ti, da kažem, ta druga stranka hoće da se oni vide, da njih narod prepoznaje. I tako dobije više glasova, šta ja znam tamo vam. Kakva stranka, šta priča? Pa dobro, taj pokret, šta da kažem, jel? Gdje su bili? Ja, šta napravi? Jaj. Hvala, direktore Dobrosavlje. Glavni arhivator Čvarkov Đorđe. Imamo mali problem, da kažem, mali problem. Ono što smo spravili za zaposlene se, da kažem, malo razbilo. Malo, dosta, malo se. Znam to. Znam, ako ne glasuju za vašu partiju, možda i nećete biti direktor, znam, neće biti ništa od moje otpremnine, znam sve, pa mislio sam ako hoćete, mislim, pošto ste vi direktor, a ja sam, da kažem, učestvovao monetarno u pripremi čitavog paketa, da malo i vi, znam, ma nema veze, ma dobro i kažete. Ma bit će krilaca ako nema jaja oštetili, ma bit će krilaca, ma znam. Jel Kajganu ako hoćete može biti da im?